Moć posta. Monahinja je sarađivala sa mnogim štamparijama, jer se njen manastir bavio izdavanje versko-poučnih knjižica. Ponekad se dešavalo da ta saradnja bude i sa nekim ko nije toliko upućen u pravoslavlje, ali poneko se i interesovao i tek nakon što bi nešto odradio za manastir počinjao je i da živi pobožno. Voja je nakon dogovorenog posla počeo da priča o sebi i da se žali na okolnosti i nepravdu koja ga je snašla nakon teške operacije koju je jedva preživeo. Počeo je da ropče na Boga. Kako eto Bog nije pravedan, jer je dopustio da ga svi napuste. Posle njegovog bankrota do koga je došlo zato što nije mogao da naplati određene poslove, svi su se radnici obrušili na njega kao lešinari, pa pokupili sve, a on je posle toga završio na operacionom stolu. Nikoga nije sažaljevao, što ni on sam nije naplatio od svojih dužnika. Tako se jadao, pa da bi još bi što jače dokazao veličinu svoje patnje, vadio bi nekakav spisak dužnika iz džepa, pa iz njega čitao koliko mu ko duguje, govorio je. Eto, samo ovaj mi duguje mnogo, ali kad je čuo da sam bolestan i da sam operisan, ne mrda se čovjek pa ni ovaj pa ni ovaj, a ja bi sad trebao da ih sve ganjam sa nekim da ih pritegne, ali ne da mi žena, a i ima pravo. Eto vidiš, sad da ja, nije da neću da verujem u Boga, nego on neće da pomaže, zar bi ovo dao Bog? Kaluđerica ga odmeri pomalo ljutito pa mu reče, oprosti brate, nisi u pravu. Bog svakom čovjeku pomaže, ali čovjek treba da to hoće. Treba da ispunjava zakon Božji, eto sad je post. A da li ti postiš? Kada čovjek hoće da izvadi pasoš da bi mogao putovati, on mora najprije dokazati da je državljanin zemlje od koje to traži i mora dokazati da je lojalan građanin, da nije nikakav prestupnik zakona. E, ako smo odani državi, onda možemo računati na njenu zaštitu i pomoć. Dakle, naš post, molitva i dobra dela nisu Bogu potrebni, nego nama. Mi time pokazujemo da se zaista slobodom svoje volje pokoravamo Božjoj volji i očekujemo od Boga zaštitu. Bog je darovao čovjeku uzvišeni dar slobode i Bog hoće da od stvorenja njegova svojom slobodom i ljubavlju prema njemu pristupaju i da od njega pomoći traže. Mi se činjenjem bogougodnih dela obeležavamo i poznajemo kao podanici Cara Nebeskog. Ali i ovo što rekoh podanici, teška je reč, jer je Gospod svojim apostolima rekao, vi ste prijatelji moji, vidiš li, brate, kakvim je dostojanstvom darivao Bog one koji mu služe, kakvim nas darovima dariva država za našu poslušnost. Ni približno onakvim kakvim nas Bog dariva, ali mi moramo pokazivati makar želju, a ona se pokazuje činjenjem bogougodnih dela, da hoćemo biti sluge Božije. Moramo Bogu biti poslušni, pa zar bi ti, brate, neposlušnom sinu dao svoju imovinu? Sve ovo monahinja kao da u jednom dahu izgovori. Slična roptanja čula je mnogo puta, no najviše od svega uznemiravala bi je hula na Boga. Hoćeš li da kažeš mati da ja mogu sve ovo da dobijem i da je to moguće? Naravno da je moguće. Bog je rekao, ištite i daće vam se, kucajte i otvorit će vam se, tražite i naći ćete, a reči su Božije zakon večni. Ti napiši šta ti tražiš da tebi Bog učini, a onda napiši svoj zavet, pa ćeš ti za uzvrat učiniti Bogu. Poslušaj me i učini tako, zavet je mnogo moćan. Međutim, najprije ćemo upitati mog igumana da li ono što ti od Boga išteš dobro, pa ako on blagoslovi da jeste, onda ćeš tako učiniti. Ljudi mnogo puta ne primaju ono što od Boga traže, jer traže zle stvari. O ovome najbolje govori sveti apostol Jakov. Voja je začuđeno pogleda, pa Savu streptao reče, ama hoću, ali šta da se zavetujem, pa ja sad nemam ništa, jedva sastavljam kraj sa krajem. Šta bi ti volela? Voliš da štampaš knjige? Eto, ako meni Bog da da dođem do svojih para, ja ću da te pustim 2 mjeseca da štampaš besplatno. Jel može?
Ne, ako tebi to Bog da, da štampam jedan mesec, dva su meseca dugačka, a meni je dosta jedan. Može biti da ti posle dođe žao što si mi dao dva meseca besplatnog štampanja. Hoćeš li jedan mesec? Važi, uze olovku i poče da piše igumanu. Ako ovaj plati ovome, ovaj će da plati onome, onda onaj prvi može da plati meni, jer sam ja sve to odradio. A to je prodo neki četvrti i tako dalje. Voja nešto na izgled nepovezano mrmljaše, no kad se sve dobro razmotri i malo je smisla. Iguman se od srca nasmeši dok je slušao celu priču, ali upisa voju da ga pominje na svetoj liturgiji. Nakon mesec dana, to beš u oči Božića, pozva voja telefonom kaluđericu, veli hitno pa hitno. Kad se ona javi, on reče drhtavim glasom da se dešava čudo. Čovjek koji ga 5 godina nije telefonom pozvao, sada se javio i rekao da će doći na Božić da svedu račune. Još se izvinjavao što se nije javljao, bio je zauzet i slično. Spremaj se, mati, za štampanje, reče voja. Izgleda da će da bude sve kako si rekla. Daj Bože, reče monahinja i prekrsti se sa iskrenom željom da čovjek dobije sve što ište, upravo iz razloga da bi se u veri učvrstio. Jel postiš, upita ga mati. Jedem samo postni margarin i hleb. Rekla si da je to posno, odgovori voja. Pa rekla sam za taj dan koji je bio na ulju, ali kad je post na vodi, moraš da na vodi, toliko si kuvare štampao, mislila sam da znaš. E pa ja nisam znao. Od onda skoro mjesec dana jedem samo margarin i hleb, a ti umeš svašta da kuvaš. A ovi moji samo jedu roštilj i stalno trče oko mene sa pečenim pilićima, neće ni da čuju za post. Nije mi lako, sam sam u ovome. Ako misliš da je lako, ajde ti jedi svaki dan margarin pa da te vidim. Šta bre da jedem? Na vodi, govoraše voja, pomalo ljutito. Pa sad je već gotov post, ali objasnit ću ti kad se vidimo. Hajde, moli se samo Bogu i bit će to dobro. Za nekoliko dana dođe voja sa mnogo darova ocu i svetinji, a mati se pokloni i zahvali rekavši, sad je tvoja štamparija. Mati se šalila govoreći da li da odmah nosi šta hoće, da li joj voja i praznike računa i tako dalje. Sve u svemu bilo je mnogo radosti i šale. Voja se radovao povraćenoj imovini, a mati iguman još jednoj obraćenoj duši. Još se jedan bludni sin obratio ocu pokajno. Manastir je tada odštampao mnogo ikona i knjiga, pa su mnogi mislili da je u posjedu neke tajne štamparije. Takva optužba je došla i iz same eparhije, od vladike da su se iguman, bratstvo i mati jedva uspeli odbraniti i dokazati da to nije tako i da oni nisu nikakvi zaverenici. Voja je zaista blagodario Bogu na učinjenom mu milostima. Kao pravi pokajnik postio je sredu i petak, išao je u crkvu, čitao malo molitveno pravilo, davao priloge za zdravlje svoje porodice. Gledajući usput na sajmu štamparske mašine, mati je šaljivo govorila igumanu. Oče, od kada su nas optuživali da imamo tajnu štampariju, stalno se raspitujem pošto su. Sve se misli, nešto možda je potrebno da i to imamo. Kao što je Gospod nekada umnožavao hleb i ribu pred zadivljenim učenicima, samo svojim blagoslovom, tako je i slugama svojim koji za njega svakda neumorno revnuju manastirskom bratstvu i materi. Svaki posao višestruko umnožavao i zato se činilo da postoji neka velika i tajna podrška njihovom radu. Sve je ovo naravno bio samo privid. Božja podrška je najtrajnija i najmoćnija. Amin.